Milorad Stanišić živi u blizini centra grada u kući koja je svega par metara udaljena od mesta gde je 20 godina unazad bila gradska deponija. To je bilo svakodnevno, znači, takav smrad da vi niste mogli otvoriti recimo prozor na kući, da izađete u dvorištu. I to 20 godina je trajalo. Da bi rešili problem deponije u centru Prokuplja, krajem 2007. Alpini je preko Fonda za zaštitu životne sredine Republike Srbije uplaćen 81.263.000 dinara za početak izgradnje regionalne deponije. Ugovor sa Alpinom potpisao je tadašnji predsednik opštine Prokuplje Vladimir Jovanović, a sada državni sekretar u Ministarstvu za zaštitu životne sredine. Iako se početkom 2009. od izgradnje deponije odustalo, uplaćena sredstva do danas nisu vraćena ekofondu. Novac je dat i nikom nije za dve godine palo na pamet da taj novac traži nazad. Znači, očigledno se nešto iza toga krije. To je za nas bio jasan signal da neke stvari nisu u redu. Mi bismo razumeli da je novac dat, da je došlo do nekih problema kao što je došlo. Da radovi nisu počeli, ali da su nadležne institucije potraživale taj novac nazad. Da su se ponašali u skladu sa ugovorima koje su imale. A to bi značilo da je Republički fond trebao da potražuje novac od opštine Prokuplje, a opština Prokuplje od Alpine. Predsednik opštine Prokuplje objašnjava da sredstva nisu zatražena nazad zato što se od izgradnje nije odustalo, već je to privremeno odloženo. Kako za radovima konkretnim nije započeto do 31.12., onda je opštinsko veće već na jednoj od svojih prvih sednica u 2011. godini zatražilo sporazumni raskid ugovora. Tako da u tom smislu, znači, sva procedura je u potpunosti zadovoljena. Dragan Dobrašinović iz Koalicije za nadzor javnih financija ne veruje da će novac ikada biti vraćen, a i kada bi Alpina vratila pare, to bi posle 4 godine bilo za oko 200.000 evra manje zbog kursne razlike. Sa druge strane, predsednik opštine veruje da će novac uskoro biti vraćen, jer je Alpina u protekle 4 godine bila fair prema ovoj opštini. Kad smo mi objavili 31. maja da se to desilo, šta se desilo. E, onda su počele brze i panične reakcije, odluke i obećanja da će taj novac biti vraćen u roku od 5 dana, evo prošlo je 8 dana. Mi znamo da će proći još 8 meseci i verovatno da taj novac neće biti vraćen. Alpina u celoj ovoj priči je bila krajnje objektivna, uvažavajući razloge opštine Prokuplje, jer ako neko i malo poznaje prava, oni su mogli za ovo vreme da potražuju od opštine Prokuplje izgubljenu dobit, nadoknadu određenih troškova, i sve ono što je u skladu sa zakonom o obligacionim odnosima. U lokalnoj samoupravi očekuju da će, kada Alpina vrati 81 milion dinara Fondu za zaštitu životne sredine, isti fond dati ovoj opštini 150 miliona dinara za sanaciju stare deponije, koja bi prema njihovom projektu trebalo da se pretvori u park od 10 hektara. Smeće iz Prokuplja trenutno se deponuje u Leskovcu i tako će biti dok neko ponovo ne izdvoji sredstva za izgradnju nove deponije.